konačno sam sela do tebe, majče. Da, s obzirom da nas dve sedimo ovako zajedno, možda sam manje mistična. Što mi je drago, sad si mi bliže. Da te pitam, Majo, da li si u vezi ili nisi i gde to stalno putuješ i gde? E, pa to ćemo da pitamo naše gosta. Kad ja budem sedela na njegovo mesto, onda ću da ti odgovorim na sva pitanja. Mogu da te zovem sledeće nedelje? Možeš, naravno. Šalu na stranu, majče, nisam ni očekivala, niti tražim da mi odgovoriš na ta pitanja. S obzirom da nas dve sedimo ovde zajedno, došao je trenutak da vam predstavimo našeg prvog današnjeg gosta. Na početku emisije sam vam rekla da ste ga upoznali u Zvezdama Granda pre 6-7 godina. I evo ga on, ovde pored nas, nadamo se srećen i zadovoljan. Igor Gmitrović. Igore, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan vama i bolje vas našao i hvala vam na poziv. Drago mi da sam danas u lepom društvu. Hvala ti lepo na tome. Igore, radi me pesma, poslednja koja je izašla i tekako si zadovoljan i dobri su komentari, ali ti si rekao da i tebe svašta nešto što ne bi trebalo radi. Tako je. Šta je to? Ne bi bila poenta da ja sad kažem vama šta je to. Ja više volim da nam ostane neka tajna. Šta je to što ne... Pa svi mi imamo nešto što nas ne radi, ali to ne mora da se kaže javno, ja bar mislim. Više volim tako te neke tajanstvene stvari. Ali onda nam ostavljaš prostora da razmišljamo o različitim stvarima. Ako i to je bolje, što je tako? Misliš, zamisli sada nekome padne na pamet da tebe rade, da, neki poroci. Pa nema veze, neka misli to. Ja nemam ništa protiv toga. Da li imaš neke poroke? Nemam, Bogu hvala, nemam. Dakle, ne rade te poroci? Ne, to ne. To otpisujemo. Dobro, onda je ljubav. Ja sam bio sportski tip, trenirao fudbal 14 godina, tako da to me nikad nije privlačilo. Volim da popijem ponekad, ali to ne mogu da smatram da je to porok, to svako mislim da je svaki. Ako je u granicama neke normale, prihvatljivo, imaš više od 18 godina, jel tako? I ako izgledaš mlađi, jel ti kažu generalno ljudi? 20 dana, 27. Da li ti kažu ljudi da izgledaš mlađi? U svoj način. Jao, nemoj nam te diplomatske odgovore. Ali sad Nataša nije neki moj tip, iskreno sada da kažem da je, da sad kažem ono wow, nije moj tip, ali žena drži do sebe. Ja više volim onako malo prirodnije devojke. E, kad smo kod devojaka, Marija Madić je tvoja devojka. Tako je, dugogodišnja. Dugogodišnja. I dakle, ukoliko bi se Marija odlučila da promeni nešto na sebi, ti je ne bi podržao. Pa ne bih. Mislim, sve zavisi šta. U granicama normale da, više od tih granica ne. I da li bi bio spreman da je zbog toga ostaviš? A ne, to su već gluposti, mislim. Grad neki ljubavni odnos kad se gradi, gradi se godinama, ne ostavlja se zbog nekih stvari, da li su materijalne, da li su estetske i ostalo, ali moje pravo da kažem svoje mišljenje. Malo pre smo pričali sa Ljubom Peručicom i on zaista ima potpunu podršku od njegove žene Katarine, kada su nastupi u pitanju i zaista nije lako devojkama, ženama koje se zabavljaju sa vama, dolazite kasno kući, ponekad što kažeš i nazdravi pa i ostanete možda duže. Kakav je slučaj kod tebe i kod Marije? Ma, podrška je stvarno od početka. Mislim, ajde sad da se to dosta ozbiljilo na početku, kao i svaka ljubavna veza, ono, kreće od nekog početnog stadijuma, sad da smo već došli na neki jako ozbiljan stadijum, tako da, mislim, pitanje je... Jako ozbiljan. Šta to znači? Ja već planiram te stvari, iskreno sad, ono, nema šta da kriva. Jel to ona zna? Pa mislim da negde očekuje. I da ne zna da će saznati. I da ne zna da će saznati, da. Mislim da to negde očekuje, a i ja sam se onako nekako skrasio. Meni je bila ta karijera najbitnija u životu. Dostigo sam sad neki stadion koji treba da se održava i da se samo gradi napred. Ja sam već isplanirao i pesme snimio unapred. Imam još snimljenih pesama. Sve to radim sad nekako planski i sve to ide nekim svojim tokom. Tako da mogu da kažem da sam ovim javnim životom sad zadovoljan. Privatnim životom takođe. Nikad nisam imao nekih cimanja, što mi je jako bilo bitno i da to nije što se kaže kako treba, to ne bi ni trajalo ovoliko koliko traje. Da li to znači da će stati na ludi kamen u ovoj 2023. godini? Pa mislim da je za to rano. To ni ne planiram. Što je rano ako ste dugo u vezi? Pa ne znam, to mi je sad nekako baš brzo. Sve se sad nekako odigrava brzo i to mi je sad onda bi bilo još brže. Kažu, odverite pre godinu dana. Pa moguće. Jel, to je pravilo? Pa to je nepisano pravilo. Ništa, kad se bude desilo, ja ću vas obavestiti pa ćemo računati godinu dana nakon toga. Koliko ste dugo uvezi? Sad će 6 godina. 6 godina. Pa vreme. Čekaj, mislim. Pa kaže, sad mi je to prebrzo. Pa ne, ali mislim, ne vidim nikakvu razliku osim prezimena, papira i toga. Jel ti je bitno da ona uzme tvoje prezime? Ma ne razmišljam o tome, mislim da će uzeti.
nije mi bitno, ali pazite, to je logično nekako, svaki muškarac očekuje da žena uzme njegovo prezime ili da na njenu doda moje. Dobro. Da. Pošto će ona biti lekar, tako da kako bude. Aha, jel ona još studira, pretpostavljam? Sad završava, završava. Pa to je bio odlično. Za ne daj Bože, žena je uvek tu. Jel tako? Tako je. Ali ima nešto oko čega se sporečkate s vremena na vreme? Pa mislim da nema. Sada iskreno, uvek desi se nekad neka, ono, da kažem, nebulozna situacija koje se ja trenutno ne mogu da se setim. Znači da nije ni bila ozbiljna. Tako je. U suštini, podrške imam, ja sam non-stop na putu. Taj period i to vreme kada sam kući koristim na maksimalni način da popričamo, da budemo zajedno. Ste počeli da živite zajedno? Pa sada smo trenutno na relaciji, ona je na fakultetu, ja putujem i onda tih dana kada ona nema veze sa fakultetom, pošto je ono u Nišu, ja sam u Zaječaru, kad nisam u Zaječaru, sam u Beograd i tako dalje. Na točkovima konstantno. A šta je razlog zašto si toliko dugo krio da si u vezi? Pa šta znam, imao sam nekih saveta na početku karijera od nekih malo iskusnijih kolega gde su mi rekli da to nije... Ko te savjetovao? Pa dobro, ne bih sada da... Pa ništa to nije loše, mislim. Pa ne, prvo kada je bilo, pričali smo i u sklopu produkcijske kuće Grand, to je baš bilo 2016. da sam stvarno... A ne, tada nisam ni bio zauzet. Znači, tada nisam ni bio zauzet. Ali tada je još pričano bilo da kao, ajde, izbjegnite taj... nemojte sad, devojke, ovo momci, i tako nisam to nekako... Što misliš da se pa sada, iz ovog gledišta sada mi je to nebitno. I da sam tada imao, tada je bilo rano, gde sam ja u 2016. ja u ozbiljnoj vezi, pa tada je bilo ludilo gde sada da... Tako da, ne znam, mislim da se ništa ne bi promenilo. Gde sam bio, čak iskreno moram da kažem da mi više pišu sada kada sam zauzet nego kad sam slobodan. I šta ti pišu? Pa sve i svašta. Stvarno, evo... Od ponuda za ženitbom i tako dalje. Žene ti tako pišu, ja? Ja sam mislila da su samo takvi muškarci. Ne, ne, i žene. Evo, pre dva dana smo radile koleginica Sanja i ja i Žarko Mađić je bio naš gost i zaista je rekao da mu stižu svakakve poruke, svakakve ponude, ne samo poruke, nego i ponude. Do te, evo, ja ću ti reći šta se njemu dogodilo, a ti ćeš nam reći da li si imao slične, da mu plate određenu svotu novca samo da pipaju njegove mišiće. Pa dobro, nisam mišićev, ali nisam... Ali nešto u tom smislu, da li si imao takve ponude? Ma, imao sam svakakvih ponude. Pa reci nam, baš nas interesuje. Pa i dan danas dobijem svakakve ponude. Mislim, ne znam, dosta, ajde, bez uvrede sad svakome, ali mislim da su devojke dosta slobodnije danas od muškaraca. A šta žele od tebe? Evo, ja kažem te, koleginica, ne dobio odgovor. Sve na jednu noć. Sve na jednu noć. Konkretno, to je to. Pa konkretno. Da li to prati neka slika? Ma sve se proprati to. Bude svega i svačega. Stvarno bude svega. Jel ti to pokazuješ svoje devojci, budući verenici? Da, pokažem nekad, pa si zajedno i smijemo na te stvari. Ali ne odgovaraš? Pa naravno. Ehe, diskutabilno. Ne, ne odgovaraš. Pa sve, transparentne su i poruke i dalje ste u telefonu, tako da. Ne brišeš ništa. Ne, pa nemam razloga. A dobro da si slobodan, da li bi zloupotrebljavao to? Šta bi bilo kad bi bilo, otkud znam. Nisam razmišljao o tome. Da li si koristio tu svoju popularnost nakon takmičenja kada si bio slobodan? Svi smo mi koristili tu popularnost, da li je to bilo i za neki privatni život i što se tiče devojaka. Pa naravno kad ste popularni nakon finale još, kad se sjetim, ono je bila ludnica. Gde god se pojavite oko vas 30 devojaka, mislim, kako da ne prijatelj. I bilo je tih varijanti na jednu noć? Pa bilo je svega. Sada sam miran, kulturan. To je sasvim normalno u tim godinama za muškarca. Sada sam imao 18 godina, tako da je to negde i dopustljivo. Ja mislim da čovjek treba da prođe sve, mislim ne sve u životu, ali dobar deo života da bi mogla da smiri se. I kako si se onda opredelio da je Marija baš ta? Da ona nije varijanta za jednu noć, nego za duš? A zato što me baš sve to smorilo. To se desilo neplanirano, ja sam čak njoj pevao na 18. rođendan. I tako su se mi upoznali. A koliko si ti imao tad godina? Pa ne znam kad je to bilo. Koliko si stariji od nje? Pa 20. Znači 20 si imao. Ja sam 20, eto, 20. I onda je tu krenulo dopisivanje ovamo namo i to je tako teklo neki period. Nismo se odmah ni vidjeli, ona nije ni htjela da se vidje prvo sa mnom. Zašto? Meni je to još dodatno privuklo. Pa nema pojma. Verovatno ne bi ni bili danas zajedno da to nije bilo tako. To je to. Tako da... Kako su ja mislim da se 7 meseci dopisivali. Bilo je dopisivanje 7 meseci, pa nakon tog perioda smo mi...
tek krenuli u neki ozbiljni odnos ili tako nešto. Dakle, to je trajalo, trajalo. Nije bilo tako jednostavno kao što mi je pre toga bilo sve na dohvat ruke. I zato ti je bilo interesantno. I naravno, i evo, pokazalo se da je to to i da traje. Ne bi trajali ovoliko, iskreno. Ili imate podršku roditelja? Imamo, imamo, stvarno. I moji roditelji, njeni, sve je to super. Mi smo razgovarali ovde sa Bojanom Pavlovićem, ne znam da li ga poznaš iz Zvezde Grada. Znam dečka iz sezona, ne znam ga lično, nikad se nismo susreli, znam ko je. I baš sam čuo tu njegovu priču. Kod mene je gostovao baš u magazinu i plakao jer nema podršku porodice, ne podržavaju njegovu verenicu, sadašnju verenicu. A razlog? Zato što je ona Hrvatica. Iz tog razloga, da. Meni je to banalno. Nisu podržavali. Evo, ja dosta mogu da kažem da pevam dosta po Hrvatskoj, stvarno, i sa svim ljudima iz Hrvatske. Znači, verujte mi da oni, ja mislim da više slušaju narodnu muziku nego što mi u Srbiji slušamo. Dobro, bez veze, uopšte delite ljude na taj način. Naravno, mislim, tako da, pogotovo nemati podršku roditelja. Mislim, ja i bez podrške roditelja ne bi bio ovde gde jesam, to mogu odmah da kažem. Ja se sećam, bilo je perioda gde bukvalno smo poslednji dinar ulagali što se tiče i moje garderobe i tada ja nisam tada radio. To je bilo, ja sam tri puta bio na Zvezdama Granda i s trećeg puta ušao u finale i sve to pre toga koštalo. I svaki taj put i svaki taj dolazak i garderoba. I sećam se i tih perioda gde se baš dosta ulagalo, gde su moji roditelji malte ne davali zadnje pare da bi mene izvali na pravi put i ja sam izbog toga ujedno i zahvalan. Znaš da ceniš to danas, kada možeš i da vratiš i da pomogneš. Da, naravno, naravno. I drago mi je da se sve taj trud negde isplatio i da sam ja ostao normalan i mogu da kažem slobodno za sebe da sam normalan i priznam u moru ovog ludila. I da je danas... A na šta pomisliš kada kažeš u moru ovog ludila? Šta ti prvo padne na pamet? Neiskrenost, foliranje. Ja sada kad bih krenuo da pričam šta mi se na nastupima dešava i sa kojim ljudima... Pa ne, ali ono sad dođete i sedite s ljudima i sad susretne se, ja vam neću da imenujem kolege, ali to je brdo kolega. I sad se mi vidimo posle 100 godina i onda se odmah kreće. Prva priča su pare, onda ide provodi. Ja radim, ja ovo, ja pa ja, mene to stvarno smara, nije to nekako moja sfera i ja kažem ok, važi, radiš za sebe, ja radim za sebe i to je to. Dobro, rekao si da nisi poročan, a da li su ti na nastupima ili već nudili različite? Umesto bakšiša sam čak i par puta dobijao kesice neke. Od poslodavca, od gazde ili? Ma ne, od gazde, dođe iz puta, od gostiju, kao i ja pogledam ono i ne verujem šta vidim. I šta da radim s tim? Ja posle ono pozovem ga i vratim u to, reku, druže, nisam u tom fazonu, slobodno ti to zadrži za sebe, tako da... Neverovatno. Ne, pa neverovatno. Kao umesto bakšiša, on... Ali dešava se, čim neko tako slobodno udeljuje, znači da je navikao to negde na nas. Da neko to i prima radosno, ja? Verovatno. Da. Pogrešio je osobu svakako. Da. A kada smo već kod bakšiša, mnogo se govori o tome ko je kralj, kraljica, princ, princeza bakšiša. Kako se ti kotiraš? Pa ne znam, ja to javno nikada nisam pričao i niti ću pričati. Bilo je tezgi, bilo je svadbi i prošle godine sam radio i preprošle gde je bilo brdo bakšiša. I zamislite mene sad kad bi ja ovako došao i kažem, ej Maja, ja sam zaradio 20-30 hiljada eura za jedno večer. Bilo je mnogo dobro. Ja ne razumijem čemu to. Meni je lepše da ja to zadržim za sebe. Ako sam zaradio, ja sam zaradio svojim radom. Taj dan smo pevali, poginuli malte ne, od 4 popodne. Bila, sećam te cvirke, do negde 5-6 ujutru. To je bilo neko romsko veselje? Nije bilo romsko veselje. I da je bilo dosta para. Ja te pare sam naravno uložio u karijeru, polu uložio, sredio nešto u kući, renovirao. Oko kuće uvijek ima nešto se radi, tako da, eto, neke stvari. Automobil sam gledao da kupim, onda sam vidio da mi to nepotrebno, niti me to zanima, iskreno. Na nastupima kad idem, mene voze, uzeli smo auto baš za nastupe i to je to. Ja sad nešto trebam i auto od grada do kuće i da završim obaveze, a bit će vremena i za neka dobra kola i to. To mi je trenutno stvarno nebitno. Mislim da je to bacanje para. Lepo si, skromno vaspitan, rekla bih. Hvala. Zaista. Hvala. Što je i retko u današnje vreme. Pa mislim da je to danas, nažalost, kompliment. Je li to mana na estradnom nebu, biti skroman? Pa dobro, ja ne dam na sebe, da se odmah razumemo. Mislim, ne dam da me gaze drugi. Sad dođemo negdje i ja sad dozvolim da me neko gazi. Ali što se tiče toga, volim da imam manira, volim da sam kulturan,
volim da sam vaspitan, da ispoštujem svakog. Ali moram da primetim i da kažem moje lično mišljenje, s obzirom da se dugo već ovde poznamo i dosta puta si bio i moj gost u magazinu. Dosta si očigledno i radio na svom stavu i na svom ponašanju i mnogo si napredovao, to je ono što ja mogu da kažem, što sam primetila od tog prvog dana. Da li su te i neka loša iskustva možda na javnoj sceni promenila? I ljudi koji su možda bili nekorektni prema tebi? Jesu, iskreno, trpao sam dosta puta i nepravdu, dosta puta mi. Ja sam čak bio na stadionu da odustanem od pevanja. Možda nam navedeš razloge? Pa ne znam, jednostavno, ulagao sam svaki mogući dinar, svaki mogući evro. To je bilo, ja ne znam, 2018-19, baš pre korone. Ja ulagao sad i tako, evo, čist primjer, otišao kod tih ljudi koji su mi radili te neke projekte ovamo nam, onda kod nekih ljudi koji su mi sve i svašta obećavali, ja davao pare, plaćao, na kraju od toga ništa nije bilo, ovo je čisto zamazivanje očiju i naravno se vi razočarate u to kad još čekujete jedno, mukotrpno radite na drugoj strani za taj neki novac, onda taj novac ne trošite na sebe, nego trošite na, ovo je sve biznis, iskreno, ovo je sve biznis, kao što neko ima firmu, ja tako ulažem u sebe, ja sam sam sebi firma koja donosi protok novca i donosi pare. Dakle, prevarili su te tada? Pa mogu da kažem, mislim, nisu prevarili, su uzeli na fin način pare. Kako na fin način, a nisu ti nikakvu uslugu dali? Pa oni, da, to mi je, ali što se kaže, na kašičicu. Tako da, eto, to je nešto bilo, neka moja škola gde sam dosta toga i od toga izvukao i neku pouku. Ali, ono, sve, ja kažem, sve u svoje vreme. I bolje što se tad dešavalo, sada kada, ono, imam dobar tim ljudi i saradnika, sad i sve pazim kako biram, iskreno. I sada, i taj krug ljudi se promeni posle, onda dođete sam, mislim, sam kad dođem ja na neki, kad sam sad stigao na veći nivo, onda dođu malo zbiljni ljudi. I onda nije to više baš tako jednostavno da ja budem lakoveran, a sad znam malte ne sve, tada nisam znao nikog i onda se vi hvatate za slamku. A šta bi savjetovao, eto sada mlade ljude koji kreću u iskustvo koje si ti prošao? Pa iskreno sada, pogotovo ove ljude koji sada takmiče u Zvezdama Granda, gde imaju svoje mentore, gde im je mnogo lakše da dobiju neki savjet od ljudi koji su 30 godina na estradi. Ja mislim da će svako od njih reći da neko, da pita, ne znam, da pitaju Bosanca ili već neko kogod da iz žirija, da kažu ja planiram to i to, kako je vaše mišljenje o tome, i on će reći. Jer on čovjek zna 30 godina, 40 koliko je na sceni, znaće pravi način da ih uputi i ovo. Mislim, sada Instagram, Facebook, ovo, svi su producenti, svi prave muziku i svi se javljaju. E, imam dobru pesmu za tebe, ajde, dođi. Tako sam ja radio. I onda platim. On proda priču, tu mu upozna s nekim bitnim ljudima koji su njemu isto prolazni u životu, samo se pojave tu da uzmu pare i to je to. Dakle, lakše je sada. Pa sada je mnogo lakše, mislim, sada se zna sa svima. Sada, evo, Bože zdravlje, da prođe sad malo promocije ove pesme, pa nakon toga imam još jednu snimljenu. I onda planiram i sa Banetom, Opačićem jednu saradnju, tako da mislim da sve to ide nekim baš ozbiljnim tokom, tako da se trudim i nadam se da će taj trud sve više i više da se isplati. Kako je biti bez zaštite na estradi? Eto, zaista nisi prošao kako treba, ali dobro je da si naučio mnogo toga, ali kad nemaš na koga da se osloniš, kad nemaš od koga da uzmeš neki savjet, da se posavetuješ? Pa teško je, iskreno. I pogotovo što ja dolazim iz manje sredine. Tada kada se prvi put susretnete sa javnim životom, u sve verujete i sve vam je nekako u tom momentu, da kažem, u tom momentu je bio baš taj neki hype, da se tako izrazim. Što se tiče i Zvezda Granda i svega, i sve se tad nekako brzo dešavalo i onda su se mnogi ljudi javljali. I onda ja, ne znajući nikog, ja dolazim iz Zaječara, ja nisam nikog poznavao u Beogradu, iskreno, meni je mnogo bilo teže dok sam ja upoznao ljude, dok sam došao gde treba da dođem, bilo mi je stvarno teško. I onda se hvatate uvek za tu neku slamku koju neko nudi, te neke stvari verujete, plaćate i na kraju nikom ništa. Da. Ali u suštini, izvini što te prekidam, moram da kažem da sve te stvari se dešavaju u neko svoje pravo vreme i sve to negde je zapisano. Tako da ja mislim da i sad bolje što se to desilo, da sam sazrio i kao čovjek i kao osoba, i sad mislim da je pravo vreme da... Nekome se desilo i sa 16-17, moje kolege iz mog takmičenja su tada krenuli već da rade punom parom. Ja nisam. Ja jesam radio, ali to nije bilo na tom nivou kom sam ja želao da bude. E sad je to već nešto drugačije. Kažu da je jedan od načina da se napreduje na estradi da se uđe u reality. Šta ti misliš o tome? Pa dobio sam ponude, ne mogu da kažem da nisam. Dobio sam ponudu iz dva realitija i odbio sam. A zašto si odbio? Zato što ne vidim sebe tamo. Mislim da bih poludeo, to je prvo.
imam kratak fitilj, ne volim da trpim sada neko ko, mislim, ajde sada da ne vređam, ali iskreno ja sam i škole završavao. Mimo pevanja imam i škole završene neke i radim neke druge poslove. Šta si sve završio? Ja sam diplomirani ekonomist. Bravo. Da, čak i radim neke poslove za firme, tako da eto, mogu i time da se pokrenu. Dakle, reality te apsolutno ne interesuje. Pa ne, mislim da bi svako ko me zna privatno, ja ne trpim nepravdu i mnogo brzo planem. Mislim da bi se to kobno završilo. Misliš da bi se tukao? Ma, sigurno. Sigurno, ne bih mogao da trpim nepravdu. Koga bi istukao sad u realitiju, ako pratiš uopšte? Stvarno, ma nemam predstave koga u realitiju. Veri mi da ne znam, sada bih slagao. Sada bih stvarno slagao da kažem kad pojma nemam nikoje, stvarno ne znam koje. Zadnji put sam gledao kad je Slobo Radanović bio, tada je bilo nešto korona, eto tad. I bila zaduga, od tad nisam gledao ništa, znači. Jel gledaš televiziju? Ne. Jel imaš instalirano? Znate šta gledam? Gledam Netflix, gledam HBO, filmove, serije, na putu kad sam u kolima i kući kad odmaram i to je to. Igram PlayStation i to je. A futbol? Da li igraš futbol? E, futbol pratim. A igram samo rekreativno kada, ali moji drugovi i ovi svi se skupljaju vikendom, ja vikendom nisam tu, tako da od futbola nema ništa. Ali nisi u potpunosti odustao? Ne, nisam. Volim. Šta misliš, da li bi uspeo kao futbaler da si malo više? Imao sam prilike, ne mogu da kažem da nisam. Bio sam dobar među omladincima kada je to bilo, bio sam dobar, imao sam te trenere, bio u školi futbala, igrali tu neku mini maxi ligu, ali eto, ko zna, nešto mi tada roditelji nisu ni dali, tada je to bilo, bio sam drugi razred, drugačije vreme bilo nego sada. Prvo škola, pa onda sport. Tako je, upravo to, ali ispostavilo se da to nije greška. I možda ne bi bio ovde gde sam sad. Šta je teže, šta ti misliš? Igrati fudbal, biti profesionalni sportista ili pevač? Pa mislim da je to podjednako. Mada je možda teže i... Pa ne, podjednako. Pazite, vi imate povrede u fudbalu, ovde može glas da vam pukne, tako da je opet to isto. Na istom dođe. Samo su negde, mislim da su u fudbalu možda manje ulaganja, više sreće nego u pevanju. Ali veća zarada može. Šta se to daže? Više novca. Jeste. To se sad pretvorilo u biznis, to više nije ni sport. Sve je biznis. Dođemo do toga da je sve. Naš posao, Majo, nije biznis. Ovo je čista kreativa. Ovo je čista kreativa, sreće i radost. Da. Igore, hvala ti mnogo što si bio danas ovde. Rekao si da te mnogo toga očekuje u ovoj novoj 2023. godini, što znači da će biti još povoda da dođeš kod nas, da se družimo i dobrodošao si. Čekamo te, naravno. Dogovorno, hvala vam puno i bilo mi zadovoljstvo. I javi nam kad bude onda se zna rok. A Jelena će ti nešto posavetovati. 10 saveta zašto da se razvedete i ukoliko niste u pravoj vezi ili braku. Majo, opasna si. Da, poštovani gledaoci, kod mene možete... To ćemo nešto kasnije. Malo kasnije o tome. Igor Dmitrović je bio naš gost. Hvala njemu na ovako iskrenom razgovoru. Mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje. Čućemo još jednu njegovu pesmu. Tako je.